još ova, je tako, trebali bi još ovo da dobijemo. Čovjek se ozbiljno utakmica sa protivnikom koji je u usponu forme, koji se pojačao. I ono što je simpatično da se pojačali uglavnom ispred naše utakmice, malo se šalim, ali očekujem jednu ozbiljnu, tešku utakmicu, ali sa povoljnim ishodom po nas. Dobro radi, držimo ritam treninga, zdravi, tako da bi pozvao publiku da u subotu večer dođe i podiže nas, mislim da momci zaslužuju, da igramo dobro košarku. Biće jako teško, ali ovo je, koliko ja znam, za ovu godinu poslednja utakmica u Pirotu, tako da bi bilo lepo da bude što više navijača, jer nam puno znači.